Žaba koja nije znala plivati. Olga, mislim da trebamo napraviti veliku kuću na drvetu gdje bi svi mogli živjeti. Da, bilo bi sjajno da to bude velika kuća s kuhinjom i svime. Kako to misliš kuhinja? Nećemo kuhati u kući, pa igrat ćemo se. Znam da nećemo kuhati, ali bilo bi zbilja lijepo. Bog, žabice! Zašto plačeš? Još otkad sam bila mala ne znam plivati i ne usudim se ući u vodu. Mogla bih se utopiti. Kako znaš da ne znaš plivati ako nikada nisi probala? Moraš probati. Tako ćeš saznati znaš li plivati ili ne. Hajde, budi hrabra. Iskoči u vodu, mi ćemo ti pomoći. Odmah ćemo te uhvatiti. Hajde, ti to možeš. Mi smo uz tebe. Žabice, ne idi. Želimo ti pomoći. Jadna mala žaba bila je tako uplašena da nije ni probala. Idemo pitati društvo, jesu li je vidjeli. Dobro jutro svima! Dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro! Jeste li vidjeli možda žabu koja skače uokolo? Kako to misliš žabu? Ovdje nema žaba, sve plivaju u jezeru. Ne, nisam ništa vidjela. Malo prije smo vidjeli žabu koja je bila jako žalosna jer ne zna plivati i boji se da joj prijatelji neće pomoći. Rekli smo joj da ćemo joj mi pomoći, ali bila je tako tužna i odskakutala je. Je li to moguće? Sve žabe znaju plivati. Je li to moguće? Sve žabe znaju plivati. Šta si ti, papiga? Nisam ja papiga, ja sam krava. Talalo je papiga. Talalo, talalo, probudi se, talalo. Talalo, jesi ti krava? To sam već znala. Ti si papiga, zar ne? Ako nitko nije vidio žabu, moramo je nastaviti tražiti. Kre. Pok, žabice. Žabice, znam kako bi mogla naučiti plivati. Da, vidiš li onu lokvu? Tako je malena da se u njoj nemoguće utopiti. Uopće nije duboka. Samo skoči i vidjet ćeš da ti se ništa neće dogoditi. Hajde, skoči sa mnom u lokvu. Vidiš, uopće nije jako duboka. Voda mi seže samo do koljena. Sada radiš što i ja. Plivaj, plivaj. Plivaj, plivaj, plivaj. Plivaj, plivaj, plivaj. Vidiš, uopće nije teško. Sad to isto moraš napraviti i u velikom jezeru. Bravo, žabice! Plivaj, plivaj, plivaj! Wow, jako dobro! Jej! Hura! Jej! Jej! Pa! Milo, super smo ovo odradili. Odličan smo tim. Daj 5.
Milo, što se dogodilo sa žabom koju si tražio? Pronašli smo ju. Prvo smo ju vidjeli kako se skriva blizu jezera. Jako se bojala plivati. A onda smo ju mi naučili plivati i tako je brzo naučila da je skočila odmah iz lokve u jezero. A što ste vi radili? Samo smo se družili s ovom papigicom koja ne želi prestati ponavljati sve što kažemo. Hej, tko ne želi prestati ponavljati sve što kažete? Opet to radiš, papigice! Zar zaista misliš da sam ja papiga? Mislila sam da znaš da sam ja krava. Mu. Mu!